odbornici će imati priliku da na sutrašnjoj sednici pod broj 1 raspravljaju o budžetu, predlogu budžeta za 2018. godinu. Između ostalog, tu je i program i plan rada javnih preduzeća, izdvajam javno komunalno preduzeće Zelenilo i javno komunalno preduzeće Bukulja, obzirom sada da imamo samo dva javna preduzeća. Biće tu i odluka o usaglašavanju plana, finansijskog plana javnog komunalnog preduzeća Zelenilo sa rebalansom budžeta o kome smo već raspravljali u 2017. godini. Imamo još aktualnih tema, biće predlog akcijnog plana za rodnu ravnopravnost za 2018. godinu, obzirom da je to tema koja je ovih dana vrlo aktuelna i zbog nasilja koje se događa u čitavoj zemlji, a i zbog nasilja koje se događa u našem gradu. U krajnjem slučaju tu izvršavamo i zaključak Skupštine da se pozabavimo tim pitanjem i da malo više animiramo resorne službe koje se bave tim pitanjem. Ne bih nešto posebno drugo izdvajala, jer uglavnom dnevni red za sutrašnju sednicu je od 10 tačaka, od toga su dve, jedna je usvajanje zapisnika, druga odbornička pitanja, znači 8 tema o kojima ćemo pričati. Pred odbornicima je i ono što je najinteresantnije, odluka o budžetu za 2018. godinu. Šta mogu reći o tome? Mogu reći da je projektovan budžet za 2018. godinu na bazi 15 programa koji se finansiraju u skladu sa zakonom o budžetiranju koji nam nameće Ministarstvo finansija Republike Srbije, i to je propisan obrazac od 17 ukupnih programa, kako je to dozvoljeno. Mi smo se opredelili za 15 programskih aktivnosti i njih finansiramo u 2018. godini. Ja, ako vas zanima, mogu reći da je projektovan budžet od 1.500.000, ne pričam na pamet cifre, od 1.454.000.000, od čega je, eto, prosto za investicije i kapitalne izdatke predviđeno 360.000.000, za socijalnu zaštitu 98.000.000. To je ono što mogu da izdvojim, a unutar imamo analitički prikaz svega toga. Imamo za poljoprivredu planiranih 26.000.000, to je subvencija poljoprivrednih proizvođača, za zaštitu životne sredine 21.500.000, iz tog fonda finansiramo uređenje škola, uređenje zelenih površina oko škola i vrtića, i imamo 132.000.000 predviđeni kao subvencije javnom komunalnom preduzeću Zelenilo radi rasvete, održavanja parka itd. Da ja ne bih sad analizirala, obzirom da je vreme na televiziji skupo, ja ću da budem samo vrlo kratka. Za obrazovanje je izdvojeno 149.000.000, za kulturu 92.000.000 i sport i rekreaciju 125.000.000. Naravno da će sutra odbornici o svakoj od ovih pozicija imati priliku da razgovaraju u najavi, i ne samo u najavi, stiglo je jedno 10 amandmana na predlog odluke o budžetu. Naravno da će da nas veće da zaseda po tom pitanju, i ono što je bitno da je opštinsko veće predlagač kompletnog materijala, odnosno svih predloga odluka koje će se naći na sutrašnjoj sednici, naravno sa amandmanima koje je predložila jedna od odborničkih grupa, što je potpuno legalno i legitimno. I imamo komisije resorne koje su usvojile ovakve predloge odluka na svojim sednicama i jednoglasno usvojili i predložili Skupštini da ih razmatra i takve usvoji. S obzirom na to da ćete razmatrati poslovanje, odnosno planove javno-komunalnog preduzeća Zelenilo i Bukulja, da li i oni planiraju neke investicije? Pa sve što se tiče investicija u okviru tih preduzeća čiji je osnivač opština Aranđelovac, oni su se našli i u budžetu, u projekciji budžeta za 2018. godinu, jer na početku rekoh da mi imamo, sad je budžet drugačije se formira i drugačije se projektuje, on se projektuje sa određenim programskim aktivnostima, među tim programskim aktivnostima i sredstva koja su predviđena za javno komunalno preduzeće Bukulja i za javno komunalno preduzeće Zelenilo. Malo pre sam napomenula da je 132.000.000 predviđeno za Zelenilo, to je takođe investicija, a ako baš interesuje gledalce, radi se prvo o zelenjavanju kompletne glavne ulice, ono što je završeno, radi se o održavanju zelenih površina na groblju
upravo na Partizanskom groblju, kako ga mi popularno zovemo, potez Kosturnice, zelene površine u gradu i ono što se tiče parka Bukovičke banje. Kada je u pitanju parking? Parking treba da počne po svim, mi smo izvršili sve kompletne pripreme, on bi trebao negde da zaživi od 1. februara 2018. godine. Potpuna logistika je spremna, imamo problem sad u vezi radne snage, zašto imamo problem i ne bi bio problem, imamo zabranu zapošljavanja, sad vrlo je teško naći taj potreban ljudski resurs od 18 do 20 radnika koji bi morali da budu uključeni u takvu delatnost. Ali mislim da će se to rešiti početkom januara i mislim da već postoje predlozi vezani za to, znam ih otprilike, ali ne bih ništa radila niti prejudicirala dok se ne donesu kompletne odluke po tom pitanju.